tehnički su dobri. Jel, dobro ste? Odlično. Makar se mi gleda proti nas. Aj, vodio prvi tim. Oni nas odigrali, ja nisam mogu da verujem da su oni tada imali samo jednu pobedu. Željko i sad preuzio. Sad sa Dominosom 3-2 izgubili, to, ne znam kako je to kada se bilo. 10-2. Uprost ide ko kombuna. Nije, Srbija. Pa pomoćnici nije mako, šta se ovdje svi? To ćemo da lažemo sad, prvi. Ako tako misli. E daj! Ajte kaj glavno. Ajde vas. U trojku treba da probije. Ali vejno je boje ti. Šta se meške čuva tako, tako na širi, ajde Duka. Bravo, bravo! Ovi naši ne znam kad igraju, 10 ili 11, druga. Ide prvo? Ne, da. Idi, idi! Beži u rotu, Šubo! Jebe. Aj, meške jeboje. Gledaj, gledaj, gledaj. A, u isti, drag. Ama, na, ništa od njega. Sam. Nije, nije to. Dobro, odlično. Ajde, Igore. Ne, pa ti mu navlačiš. Idi, idi ti! Let's
Idi, idi. Dobro, dobro, dobro. Evo malo, vidite ti iz vas što je. Nije pod njoj što je. Prozori su odmorne vaje. Samo hranite. Ideš, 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 počan si! Ja ladno mogu vidjeti sve teren, kurada. Sad ga vadim, ali... Dobro, dobro. Ja ću. Siguran je. Ajde. Evo, da. Ja ću da pušam. Dobro, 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 bre, stavaj, odlično. Sam ti je gore, Aco. Nemoj da vidiš u sredinu dole. Naučiš teo terena da ima. I ovo je iza leđa da mu napiti. Vidiš. Vidi, sednicu. Vidi. Gde ćeš Dukiću jebote? U zaboravlja igrača po zadnje. Aco, otišao si dole ovaj sam tu. A ko su ovi plani? Nisam ja, ti pilu matke, putora sve vreme. Ja ne mogu da površam stadion. Da. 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 Vuci, vuci, vuci! Ovako debelo vuci. Oho, sudija bre! Nije, nije, nije. Malo go! Ovo, ovo nam gdje. Ište mi dobro ovaj potiče. Ovo, imači mi što je ovaj devetka išto. Neće, neće, neće. Marijana. Ne, imamo meške, evo ga ti. Bravo, Duka. Vrti gore. Opa. Opa. Vaj. Sada se pomalo ga potkrati. Gde, evo. Pušta. Evo vidi. Bravo, Mari. Pazi, popset. Sad je kjela, kjela. Evo, pada go majke mi, znači, ako šutne paši go, ako šutne paši go, neće. Evo go. Bravo, Dukiću. Bravo, Dukiću.
Dobre, bravo, bravo. Kako ne može da ti udari po pogledu, ne mora. Iđe loška mi radovca. Ajde, Lazo. To tek ne možeš ti pogledati. Ja prolazim i gledam ova deca da igraju. Dobro da mi imaju. E, druga. Čemu te ne zove? Ajmo, ajmo. Ovo je isti tim. Ajmo, ajmo. Iskreno, pa mi ispucujemo do pola. Iskreno. Sa zemlje, ja od prilike možda malo manje od pola. A bi bilo kod do pola kruga u 16. Aha. Pa da, vidjet ćemo danas. Dobro, nema, možda nema nešto do pola pola. Ajde, namjesti se pola sata, ne kreće prema lopu. Možda do pola pola. Da. Pa nisi ti me. Tako Denko mi piše, ali samo da piše. Dragane! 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 Ajmo, Bele! Čekaj, ko su mi plavi? Lokomotivaj! To su oni! Ajmo, brani, brani, sve, auto! Ajmo, brani! Ti će brani pelo, ti će brani pelo, pa da veće da! Znači, po baricama. Bravo! Hajde, Vuk. Brati Meške! Ljudi, šta si poradio? Ne, tu. Dobro, ja sam dobro. Bravo ti. Hajde, prekinite ovo. Ovo, lakija, lakija, lakija. Ko je taj? Moram dođeš na vedak trojku pa da vidiš. Moraš tamo da se uveriš. Dobar pas. Čak sam i ja bio, Amir nije. Ovo god. Bio sam. 0-1. Bio je prvo pitali. Bio je drugo. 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 Ja ću jedna. Sam ja ću nas. Ja ne bih prvo da sam bio drugo slavo. Evo ga. Ajde meš, ajde meš. Da govamo niste čudi. Pobjeći, pobjeći. Samo to ne. Leđa, leđa. Odradi ga. Ne, opće, kako? A samo što su došli. Gol. Reali, prašite. Gol. Gol. Ajde, ajde, prekini. Prekini. Nemoj, ja vas. Koga je toliko prekini? Samo situaciju na tebe. Lokomotiva. Reku si. Nova lokomotiva. Pa da, lokomotiva. Ne znam koji su u crni, valjda da. Pa mislim, ne znam, na vrenočnom terenu ne znam ko bi mogu da igra. Kao domaći. Može Sinđelić. Pritom ti je da. Ti si glupi nešto što mi je. Ne znam se ko. Vi za čebe nije. Dani! Teške, primi tu loptu, jebo je ti. Iskreno, Brukat je vaša mačina. Ovo je Djeric. Ja bijem se. Ja sam se nije mogao pokušati da je toliko. Zobar te. Nisam li došao. Šta si pjeo, Meške, ja ne znam. Ne, nisam došao, nisam došao. Ne, ne znam, znaš krstića, lako. Ne, ne znam, da li nisam. Nekako je nisam. Ne, idi Lutovca, da. I dođi kaže, dođi se zove se da nego kizu, da odcela kola. I Orčula. Dođi kaže mu, da se kaže mu. Vidi, sad, sad. Ovo prijem, ali... A, se čuvala u kuru. U drugo je. Bravo, Duka. Dobro, vaj. Ajmo bre! Ajmo da bre! Ajmo da bre! Ja snažan i brz je. Evo, evo! Jaaa! Nije bio.
Izbi duka to. Čekaj. Izbi, izbi. Ne obojče. Dule, pres! Lupa, si ide ko, ko, drugi gol. Bravo, bravo. Tako, nisu, nisu, dobro. Aj, baci odmah uz liniju, baci odmah. Beške, beži uz liniju, beške. Ti jesu. Ne mogu sad nabrati. Dobro, bre, da, pao, bre, da. Jednu. Levo, levo zatvoraš, tako. Evo. Bravo, bravo. Lutova. Bravo, Lutova. Ha? Lutova se treba da zvoje malo. Ja niki ne izrazio. Koliko se počelo? I dva. Iz prve. On ne igra za 0-3. Pa igra je za 0-3, ali igra je za 0-2. Ovo je dalje prvo vreme. Da, da. Ono mi ne igramo na ovom sredinu. Da, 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 Ajde, kako penal. Evo da se zalećete, bre. Bravo, Meško, bravo. Idi, idi. Bravo, bravo, momci. Pazi, Lutovac. Eto, ideš, ideš! Ovo je mali srpica, Barović, loše. Mi je to lepo dao. Vrati mu. Ajde, Meško. Dobro, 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 bre! E, ali to... Bravo, bravo. Pa mi ne idemo na ovom treću, nakon utakmice nekako pola 12. Ne znam, ovi su počeli, ovi su počeli 20. E, mora da pomognete malo. Nakon mi budemo igrali pola 12. Evo ti Lutovac. Sam, sam. Evo ga Dule. Ne. Ajde, Duka! Tako, bravo! 94. Da. Što si napred, nikako pokrešao. Ja. Ne, 2002. On je igrao... Nije, nije, ne, protiv nas, prošli kući da od triva. Kolubara. Ovo druga ili treća? Liga, druga. Da nemoj Duka preterivati, bre. Šesti, sedmi. Izbi, plavijelo kontrolo. Izbaci meške, tako mi pazi na opcij. Sad je opcij. Ne, ne, plavijelo kontrolo. Pa, ne, bremo, ajmo. Sve, sve. Okreni se, okreni se samo tu. Dobro je, Duka. Nemaš. Bravo, bravo, bravo.
Bravo, mali. Ideš, ideš! Druga! Šutni! Bravo, bravo! Bravo, bravo! A desno da je dobar, mali, dobar. Golman. Igraj samo. Igraj, kod je 0-0, igraj. Duka, priđi malo, Duka. Kaj ste bili sad ovom pobedom? Zavisi. Jer ima šanse. Pa zavisi. Kako ovi drugi? Dobro, ne, ali to je... A koliko njima treba po vreme? 35 ili 40? Bravo, bravo Duka! Bude ovako vreda. Šutnije samo, bravo majstore! Opća niko ne reši. Kako igra, dečko svaka čas. Mate, i svi kako se daje gol, si vidio? Si vidio? Gdje ćeš uopšte? Jeste. Ostavi pod mori sad. Probaj subu preko. Napred. Bravo, pazi. Bravo. Nemam pojma, ali znam. Eto je. Beži odatle. Meškata, gađi. Sada u lokomotivi igra za 23. Mlađi igra u godinu.
Mađim jedan od najboljih dobrih gola. Mislim, ja mislim da je najbolji. Tako. Ja ću prebaciti. Evo ti druga. Evo, gol je to. Da, dobro, dobro i ta. Lepo je hteo. Nije dobro, ali... Šta se pravi ono u služnici onda pored tada? A nije u dole ima četiri lokalača. Bravo! Na prvog bude ova sala za prosto. Ne nabijaj mu tamo! Pretera nešto, pretera jebo ga ti. Bravo, Teću, bravo! Dobro, dobro, dobro. Tako, bravo, bravo, nema kome. E, pa sad niste... Ne, ne, ne mislim na Lutovca, na ovog našeg Lutovca mislim. Ne mislim na njihovog, ona je igra za priljati to. Lutovac ovaj, ovaj mali, znaš kakav je, kao munja nebeska, ide kao meta. Razumeš? Delja drugo. Znaš kako igra, dečko? Brzo, eksplozivno, kako? Nema, nema on tako gleda. Igra Lokomotiva trenuo, znači Lokomotiva da je... Šta se dešava? Pa, pogovili su neke utekmice bitne, to se su prijavljeno... Basketa, čao. Aha, prva za... Trenira, nema loša, kad je trenuo, to znači su baš... Da, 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 dobro, dobro. Još pale tri igrače. On je najmlađi. Životinja je jaka. Pa je ovaj. Jaka životinja, ali vidi da nešto mrtak. Ovo je 2002. Ovo je 11. 2003. Neće on biti nikad. Ovo je sve što je zavljeno. Ne, on je 2002. decena. Ovo je 2003. Ovo je ovaj. Da, 11. Ja sam isto pratio u futbolski građani. Da, sad je deo mrtak. To je sad pitanje. Se zavisno ima neku 13, neku 17, neku 19. Da, da. Ova 10 sam vidio samo 10 Da, ali 9 je... Tako da igram i play. Tako da to... A on je stvarno dobro. Crowd. Igrao sam futbol, imao sam problem, samo si imao lopte drugo. A on je sad opet mrkav, ali... Opet dobro ako nema lopte. Pa dobro, da, da. Ne, strašan je ovaj. Nemaju taj. Da, da. Dobro je. Dobro je u pičku. Ekstra je bilo ovo. Ekstra je šutno. Tako, Igore!